Ja. Oj, oco. U posljednje vrijeme ovi našim švabama nešto često dolazi do gosti iz Njemačke. Za onoga u puhu oznama kažu da je stručnjak za naftu. Buši. A šta buši, đavo bi ga znao. Čujem da zemlju ne buši. Biće Marko da je on stručnjak za što god drugo. Dosad smo s ovim našim švabama dobro komšijali. Ali otkako je počeo da dolazi ovaj Dugajlija, ko da je neki đavo u nju ušao. Uzmuvali se. I nije da pevadu švabske marševe. Čuo si, da se sve iz kulturbunda ori. Guten Tag. Dobar dan, komšije. Jel bio dobar lov? Do, tako. Ne dobro, malo. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Johann, was machst du hier? Schnell nach Hause. Was machst du mit den Zigeunern? Gehst heim? Aber Vater. Nach Hause, hörst mich. Dobro, sam se vi smijete. Mislite da je tma mator, šašav, patrabunja koje šta to sa ratom. Kažem vam, da samo što se nije zaratilo. Valjda ne misliš da može sutra da pukne. Ti da tomo sve crno vidiš. Aj živjeli. E, moj Pavle, moj derane, a da znaš, crno nam se i piše. Ajde, kaži ti meni, zar nije i Češku Hitler okupirao, mada su se i Francuska i Engleska umešali. Ljudi moji, pitam ja vas, zašto kod nas sad poziva do toliko na manevre? Valjda zato da vojska ne zaboravi egzecir. Leva, desna. Jedan, dva. Lezi, dikse. Ja vam kažem, to nama rat kuca na vrata. Neće biti valjda baš tako, dedo Tomo. Ako su u manevri, ne znači da će oma i rat. Ako taj Hitler baš i dođe, pa tu smo, jel' tako? Dolazi on, Pavle, dolazi. Već smrdi. Pa, deda Tomo, mi ovdje u našem selu ne treba da se bojimo rata. Ako Hitler da pretpostavimo i naiđe, imamo mi ove naše švabe, komšije, s kojima 200 godina komšijama. To ima da oni kod Hitlera da nas zaštiti do ko najmiliji rod, jel' tako? Ti se šališ, Pavle, a vidiš, ja verujem da bi nama naše švabe pomogle. Znam naš kako je. Vojska je vojska. Ajta Hitler, kako sam ja čuo, nitko ga pita, nitko ga sluša, nego radi sam šta on hoće. Gutabne. Bravo, Leksi. Nahbar Đuro. Litru vina, salame i malo brota. O, to se danas dobro zaradilo, komšija Leksi, a? Leksi, odi sedi s nama. I brot. Stani! Ne dozvoljavam da mu lep kao brot daješ. Ako dođe Hitler, što neće, neka brota koliko mu volja. Ali dok sam ja ovdje, ne dam. A ko si ti i odakle si da ovdje određuješ ko će šta da je? Nije važno, Đuro, ko je odakle. Jugoslovenski vojnik. A ti me, momče, čuj. Već 300 godina po našim ustima se meša i leb, i brod, i mađarski kenjeret, još od Marije Terezije, pa će tako i da ostane. I zato, naredniče moj, sedi lepo tamo gdje si i sedio. A vidio sam im to govorio. A vidio sam Hitler. Hitler. Vidio sam. Sviraj ono. Adije, my kleiner Gardenoficir, adije. Pusti, Leksi. Otkud to može na fruli da se svira? Hoću frulu.
ali na švapske note. Mrš! Sviraj! Ih, cale! Bog te, tvoj komšija! Bac to kerama. A ti na haus. Sofort. Ej, Lexi. E, mnogo se ova Anika cifle i lorfa, nema šta da je. Ali nije loša. Jel, Marko, jel ti to malko pretiskaš, a? Čuješ ti? Marko, Marko, ja ne dirim. Marko, Marko! Nemoj ga zna, Marko, mani ga. Svinjo ožderana. Vreme je da idem. Momci, ajdemo. Dobro. E pa, ljudi, uzdravi. Da, Tomo. Uzdravlje i srećno, momče. Hvala. Sretno ti, vojniče. Hvala. Evo, Pavle. A niste trebali ga za Đuru? A, samo ti ponesi. Od 6. aprila 1941. godine naša zemlja se nalazi u ratnom stanju sa Nemačkim Rajhom. Brez najave rata neprijatelj je mučki napao našu zemlju i bombardovao našu prestolicu. Njemu se pridružila i fašistička Italija. Naša rabra vojska odoleva svim napadima, a na nekim mestima je prešla i u protivofanzivu. Čujte i počujte, građani Jugoslavije, slomivši otpor fašističkih osvajača, naše trupe ušle su u grad Zadar. Naši avioni bombardovali su neprijateljske trupe koje napadaju. Ministarstvo rata Kraljevine Jugoslavije, Beograd, 6. aprila 1941. godine. Oružane sile na jugoistoku svojim proglasom zabranjuje svim Jevrejima i Ciganima kretanje po ulicama bez određene oznake žute trake. Svako ko bude zatečen bez oznake, bit će uhapšen. Ako pokuša pobeći na poziv organa javne sigurnosti, bit će streljan. Stigo već do Moskve. Mater mu jebe Hitleru.
Zare. Zare, je ti se javio sin? Da ni pa u ropstvu kod Hitlera. Nanujem Švapsku. Jesi vidio što rade? Pa to ispade kod njina zemlja ovo. A zna se da je naša od vajkada. Bemi. Sad mi je ovaj čovjek strašne stvari pričao. SS-ovci u Pančevu streljali taoci i komuniste za neke ubijene Švabe, pa da su i onako mrtve natovarili na dugačka kola i tako prošli kroz varoš. A švapska vojska pevala. S kola je, kaže, još kapala vruća krv. Pa se svet iz Pančeva sklonio sa sokaka, još kad su i žive onako vezane vodili kroz varoš. Jer su objavili da će za jednog ubijenog Švabu da streljadu 50 taoca. I sve do uveče niko nije prelazio sokak da ne bi gazio po ljudskoj krvi. A na popisu, kaže, streljani bila su i deca, neki đaci, šegrti, pa čak i devojke neke. Pa to Hitler majku mu njegovu udario na decu, Škopac. Nemaj, pa i ne zna šta su to deca. Haj, Hitler! Dobar dan, Leksi. Nakbar Đuro, meti na zid ove plakate i pazi da se dobro vidi idu. Dobro, Leksi, obesit ću. Zofort, Đuro, dok sam još tu. Je li, Leksi? Jesi ti čitao šta piše na ovim tvojim plakatama? Jesam, pa šta? I ti bi mogao nas, tvoje komšije, da postreljaš. To ćemo vidjeti kad dođe vreme. Pa vi ste teli rat. Sad ga imate. Je li vam sad bolji rat nego pakt? Bolje rat nego pakt. Bolje rat nego pakt. Bolje rat nego pakt. Bolje rat nego pakt. Eto. Sad imate i napismeno. Koliko vaši glava vredi jedan Švaba? Leksi, na primjer. Ako u to ne veruje, bite šen. Nek proba. Puška je tu, pa ko voli, nek izvoli. Vas 50, a ja jedan. Ceo sokak. Za moju jednu glavu. Šta je? Neće niko. Diva mi rabrost. Ajde, opalte u mene. Ajde, ajde. Ne valja ti posao, Leksi, ne valja. Mnogo si se osilio, a naš sokak mali za toliku mržnju. A napunili ste gaće. A gledajte kako dobro puca. Smeješ se, jel? Marš napolje. S ovog bunara nema više da se pije beba materina. Marš! Heraus!
Aleksi, ti si načisto poludio. Ti unutra. Ti ćuti. Hej, ajde, ustaj. Ustaj! Moraš na stražu. Šmekati. Pa zar nema ništa bolje? Ima, ali u drugim kućama. Ti imaš tamo onoliko koliko vrediš. Sad kad je došlo naše vreme, ni to ne znaš da iskoristiš. Samo čmavaš i ločeš. Svi su dobili po nešto od imanja, a ti... Šipak. Tebi su dali pušku. Tebi. Baš su našli kome. Ni za ženu nisi, a kamoli za pušku. Šonjo jedan. S kim sam mladost protraćila? Pa nemoj tako, Anika, čekaj. Biće sve u redu, vidit ćeš. Vidim ja moje dobro jutro. Šta ima da čekam? Vidim kako žive Han, Schmidt, Sepika i druge švabe. Znadu da žive, a šta mi imamo? Praznu kuću. Ovamo sam ti žena i bermeša. Pogledaj mi Aljine. Serem ti se na takvog i bermeša. Gledaj, tu su novci. Uvatit će Leksi ovu banditkinju. Ona je luda, pa sve čeka. Kaže, sve zove. Evo me, Leksi, iz Gepeli, tu sam, dođi pa me veži. Nisi ti čovek koji može nešto da uradi. Da jesi, uradio bi. Dodaj mi bar onaj lonac. Opet ništa. Šonjo. Šta je, komšija? Šta ćeš ti na sokaku? 8 sati je prošlo. Komšija, ja sam u svom kapiđiku. Naređenje je da posle 8 niko ne izlazi iz kuće. Drugi put pucam bez opomene, razumeš? Ko je pucao? Ja sam pucao, Zare. Ugasio sam ti fenjer. Svetli je... ko da nekom signale daješ. Jel, Zare, šta je to bilo? Marš u kuću! Šta to pričaš, Leksi? Kome bi ja davao signale? Kome? Onima crvenima, di je i tvoj Pavle. Ma kakvi crveni, kakvi Pavle? Baš sam dobio glas da je u Nemačku i u ropstvu. A vidiš, mi smo dobili drugčiji glas. Da se tvoj Pavle nalazi među partizanskom bandom.
Ma idi, leć. Ne laj. Brzo ćemo sve saznati. Kad stigne popis zarobljenika. Uzmi mu taj bicikli. Znači, naučili smo pozdrav. Haj, Hitler! Ej, čeljadi, toliko visoko skoči bojakera kad me ugleda. Obraduje se Boga. Jel, deda Tomo? Jel ti mene to kanda podjebavaš? Rekao sam... Heil! Hitler! Tamani, Leksi, nego probaj ti ove naše šlapsike. Nisam ja Švab. Mator sam ja da učim te vaše švabske pozdrave. Učio sam ja švabske pozdrave i komande za Prvog svjetskog rata. Pa mi presele. I te kako ćeš učiti? Toči. Moj Leksi, da se uždrljekaš. U službi si, Bog te tvoj. I nas može da okrividu zbog te rakije. Šta se ti brineš za moju službu? Znam ja valjda šta radim. Eto sad, na primjer. Sad ćemo da vam zapečatimo kazane. Rakiju ima da pečete samo za vojsku. E, lepo izgleda ta vaša nova Evropa. Još malo pa ćemo moći naprste da izbrojimo šta smemo. Bog vas pire. Tomo! Šta je? Zapuši tu tvoju njušku. I ne laj! Ajde, matori konju. Pucaj. Mani. Opali je, Dared. Ma ajde, Leksi, u kilec. Kad sam ja pucao, još od onog Prvog rata. Na, pukni, jel, u mene. Da vidim da li si rabar. I kako ciljaš. Ajde, kešo. Pucaj. Na. Drž kukavice! Svi se vi bojite, svi. Pa da znaš, Leksi, da se i bojimo. Koliko si počeo da se razmajavaš s tom tvojom pušketinom, strana si je da sama ne opali. Pa eto ti komendije, Leksi. Zašto sama? Evo, pucajte vi. Evo, Joca je, kažu, najrabriji. Evo, Joco, pucaj ti. Puco bi, Aleksi. Puco. Samo da nije tako skupo. Žao vam je. Vaši 50 glavurda. Za ovu moju jednu glavu, jel? Žao nam je. Žao. Šta ćeš kad imamo samo tu jednu? Nismo mi kod ti. Sad si ti... Zmaj od 50 glava. Marš! Ne zajebavaj, Marko. Što bi zajebavo, Leksi? Znamo mi sad koliko ti vrediš. I zato ima da te čuvamo ko sveca. Nema da ti dlaka s glave usfali. Di ti, tu mi. Jer da te ko ucmeka, Bog te tvoj, ne bi dosta muških glava bilo u našem sokaku. Još bi 14 morali da pozajmite iz Barišina sokaka. Tomo! Ka
Kaka ti je ovo pišačka? Tudinjera. Lebara, beva mater prevarantsko. Je, Leksi, da te pitam nešto. Ko tebi daje pravo da vređaš i razbijaš u tuđoj kući? Kad je neko od nas svinjario u tvojoj kući? Tvoj otac Johan bio česti čovjek, pravi komšija, a ti tako đubre posto. Ne laj. Sram te i stid bilo. Da li ti misliš, Bog te materin, da treba i dalje da živiš med nama ako tvoj Hitler izgubi rat, gade jedan? Jot, daj vode! Ajde. Ajde, Leksi, kući. Možda lijeko si se ko svinja. Valjda, Tomo. Neka, neka, neka. Ajde. Sedi. Dobar dan, komšinice. Ja, evo ti gazda. Opet ste ga opili, a noćas mora na stražu. Ma ta idi s milim Bogom, komšinice, šta bi ga mi napijali? Uf. Da znamo mi kakav je on kad se naš drljeka. Evo baš sad je namrtvo izudaro deda Tomu. Šta ćeš, čovjek, ti se pravi važan. Sad vredi 50 naših glava, pa se razmeće. Nemoj da se jediš, komšinice. To škodi lepoti. E, Anika, da te muž lepše oblači, ni šiparice ti ne bi bile ravne. Da znaš da bi umela da se obučem. Šta mi vredi kad sam ostala skoro gola pored ovog mog? Kažeš da svaki švaba vredi 50 vaših glava. Koliko onda vredi jedna švabica? E, pa sad kako koja? Mm? Taka ko ti, Anika, vredi ko jedna dobra kiša đuđevska. Eksika okupilo čitav naš sokak. Pije, opije se, cuje mater, puca u kere. Pa to nije bilo ni za Austro-Ugarske. Ako to čuje vaš Führer, ima da se onesvesti. I šta imate još da kažete? Još i ovo da ti kažemo. Možda znaš, a možda ne znaš. Svakog dana gura nam onu svoju pušketinu u ruke da ga ubijemo ako smemo. Isprobava našu rabrost. Ovde se celom sokaku popeo. Pa znaš, Hane, i sam da je Leksika đubre. Pa ako nas ti ko glava sela ne zaštitiš, ja, Boga mi, ne znam šta ćemo. Jel da? Da. Znam ja kakav je Leksi. Ali takav kakav je, on je za vas nemac. Zapamtite to. I zato vam savjetujem. Čuvajte ga i čuvajte se od njega. Kameraden, vidjeli ste kako je rat težak na svim frontovima, od Rusije do Afrike i po svim svjetskim morima. Danas je i za nas ovdje veliki praznik. Trojica naših momaka odlaze u Veliki Rajh da se priključe jedinicama koje odlaze na istočni front. Kameraden, to je naš doprinos za veliku pobjedu Rajha nad svjetskim komunizmom. Idu sljedeći. Hans Wagner,
Willy Kraus. Martin Milberg. Kameraden, čestitam. Sedite. Jawohl, Herr Herzenberger. Kamerad Schmidt, još danas treba da se javiš u Groz Bečkerek, u našu elitnu diviziju, koja upravo sada uništava posljednje ostatke partizanskih bandita. Kamerad Schmidt, mi se i s tobom ponosimo. Jawohl, Herr Sturmführer. Ko je to Tomo? Deca, Mitre, deca. Hitler Jugend. Naši Švapčići izigravaju vojsku. Pokaži mi legitimaciju. Kod oca mi tamo, kod konja. No. Odakle si? Iz Mokrina. Ili ti, Marko, za njih. Mater mu, nakazno. Napiće se. I zazvaće koga, pa može neko od istinski da ga ucmeka. A što si ti tako ozbiljna? Zar se nikad ne smeš? Nije mi ništa smešno. Ajde, nasmej se. Neću. U ime vlasti naređujem nasmej se. Tako je za vlast. U redu, ali odsad legitimaciju da nosiš sa sobom. Jao, otac ga švapski, pa taj traži onu s poternice. Šta vi ovdje radite? Jeste došli na kurvanje? Kakve kurvanje? Imamo mi i važnijeg posla. Hajde, komšija, da popijemo po jednu. Baš radi tog posla. Živio nam 100 godina. A što mi od Jedared toliko nazdravljate? Pa, komšija, dok živiš ti i mi ćemo. Bojite se, Zort? Zort, Leksi, Zort. Zato smo i došli na vašar da te čuvamo, da te ko ne ucmeka. E pa, komšije, baš vam hvala na brizi. Jeli, sine, pa kako vi goloruki krenuli na toliku silu? Goloruki? A šta je ovo? Pa šta ti misliš, čime smo mi danas onu prugu u luft digli? Zar ste to bili vi? Pa mi. A kako? Pa vaš šaka ljudi. Pa jel ti znaš koliko nas ima? Na stotine.
ako nas nema i na iljade. I to sa svih strana. Je li tako, Vinko? Ješ, Jorje. Ja sam vam, na primjer, s otoka Korčule. Zadnja pošta Lumba. Deco, nemojte da pucate. Jer ako kojeg švabu pogodite, odoše nam glave. Ne brini, babo. Fala on ipa. Zdravi bili. Šorbabo, posli rata ste moj gost. I vi. Ej, vi usijane glave. I tu dvojicu, vaše storica niste mogli da uhvatite. Je li patron Führer? Nisi ti meni ni od kakve koristi ovde. Ti ćeš meni na Ostfront. U Rusiju ćeš ti meni. Šta je, šta si se uzvrpolio? I ti bi da si na moj mesto. Hoće Han da me pošalje na ruski front. Šta je, šta ćutiš? I ti bi da me se rešiš. Kad je moranje, nije pitanje. Jel? Pa čim krenem da mi se u kuću useli neki kurva tobitela? Pa da se sretnik nastani u ovo bogatstvo. Samo, nema ništa od toga. Zna Leksi šta će da radi. Mala rana u nogu, pred komšinom kućom, i stvar svršena. Kazat će da me neko od komšija ranio. I Leksi oslobođen fronta. Šta kažeš na to? Pa za Boga, nastradat će posao kaka. Šta se to mene tiče? Đubre jedno. Ko je? Ja sam komšija. Šta je? Dođi. Rekao mi je da hoće da izbegne front. Hoće sam da se rani pred tvojom kućom. A komšiluk da okrivi, svi da izginete. Šta je to s tobom, Zare? Već dva dana te nema u birti. Ništa. Šta bi bilo? Uvotilo me nešto u leđa. Gewehr zu! Sitz! Feuer! Ode, Jozef. Direkt u Führerov raj. Na govoru da su uništili partizane. Kad ono partizani nam vraća do Švabe, ekspres poštom, i to s nogama napred. Opla, pade Hitler, plaćaš, Dragane. Sviraj, sviraj. Što ste stali? Vidim ja, tu je veselo. Dok neki ginu, drugima je do svirke. Koliko puta sam ti kazao da metneš kupovnu sliku Führera? Mogao bi da kupiš bar onoliku kolika je bila kraljeva? Mogao bi. Mogao bi, kupit ćeš. Hoću oma posle rata. Ne. Već sutra. Jel, Đuro? Di ti ona poternica sa zida? Pa juče je bila tu, sigurno neko uzo. Valjda nekom trebala privatno. Možda hoće da se obogati. Kako ovu pečurku zoveš? Jel, Đubre Šantavo? Govori,
Mater ti banditsku, hoćeš da ti ja pomognem? Jel Stalin? Jel Churchill? Jel Roosevelt? Komšija! Komšija, što ga tučeš? Nije Mile kriv. Znaš i sam kako smo tu pećurku pre rata zvali, a danas je zabranjeno da se tako zove i gotovo. Nije gotovo. Sutra ćete svi na opštinu kod Hana. A i ti, Đuro. Nemoj, Nagbar, nije lepo tako s komšijama. Ajde da sednemo tamo pa da se nas dvojica ko ljudi porazgovaramo. Ajde. Đuro, daj litru vina i dve čaše. Ajde, dođi. A ti, Nagbar, baš rešio da se obogatiš? A što da ne? Vi imate sve, a ja ništa. Lanac i po zemlje, Aniku, i ovu pušku. Mija, znam, siroma si. Red je da se i ti obogatiš. Tako je to bilo i u Prvom svetskom ratu. Ko je umeo, taj se obogatio. Pa i oću. Dopašće ona meni šaka. Dopašće ona meni šaka. A što se ti toliko brineš? Brinem se za tebe, Lexi. Pa prvi si mi komšija. I dedovi nam vekovima jedan za drugog brinuli i nikad nisu jedan drugome o glavi radili. A vidiš kako se danas lako gine. Sad je komšija drugo vremena išlo. Drugčije se živi računa. Al pogrešno se računa, Lexi. Evo vidi. Vašu računicu. Jedan švaba nas 25-oro košta ako ga raniš, a 50-oro ako ga ubiješ. I sad kaži ti meni, šta će imat taj mrtvi švaba od toga ako nas 50-oro leži pod zemljom? Pa ništa. A vidi moju računicu. Da svaka naša glava vredi 100.000. Pa da svaki od nas oma tom ranjenom švabi to isplati u gotovu. Neka i ono te rane ima neke fajde. A ti izračunaj koliko bi to bilo. A ne ovako. Njemu rana, a mi pod ledinu. Jel' tako? Da šta, pod ledinu. A švaba opet ostao siroma. Ko što si, evo na primjer, da kažemo ti. Đuro, još litru vina. Odo ja, moram da napojim Marvu. Jeli, Joco, šta je to sa Zaretom, nešto ga muči u poslednje vreme? To mora da je nešto u vezi sa sinom. A evo ti sad još pametniji račun. Tom švabi se, recimo, ne ide na front u Rusiju. Pa se ne daj Bože, sam rani. Računa tako će za njega rat biti verdik. A pazi ovako. Ako se taj švaba rani, on može da kaže da ga je ranio neko iz našeg sokaka. Može.
pa da slepo postreljadu. Ali ako Han ne poveruje tom Švabi, a recimo da si taj Švaba ti, vojni sud ti ne gine. Kugla u čelo. Mali. Deda, onu Švapsku. A šta ti hoćeš s tim? Ja ništa, ali mogu bi taj Švaba, to jest ti, da se spase fronta. Jer kad bi se ti, opet kažem, recimo ranio, a mi posvjedočili da je ona sama opalila u nekoj pijanoj gužvi, jer ti nam uvek tu pušketinu guraš u ruke. Bila bi druga stvar, svedoci su tu. A i lepo kapitala bi mogo da se domogneš. Mi bi ti za 25 glava platili po 100.000. A to je, pazi, 2,5 miliona okruglo. A sada ti nešto kažem i o ovoj poternici. Te novce niko nikad neće da vidi. Kako neće? Pa tako. Ako je ova poternica tako važna za vas, pa Berlin toliko novaca nudi za nju, živu ili mrtvu, valjda je onda važna i za komuniste. Ja. Hoćeš da kažeš za komunističke bandite? Ali nju Rusija sigurno štiti, jer kao za nju radi. A ti sad možeš da prekopaš celi Banat, dok ona usred Moskve mirno sedi, pije vodku i je piroške. Sad ti znaš šta ona tamo pije i je. Pa zar nisam u prvom ratu bio u Rusiji? Ja u prvom, a ti ćeš u ovom. Tu se ti malko varaš. Ja u Rusiju neću i kvit. A šta tebi fali pa da ne ideš? Ti ćeš, koliko sam čuo, među prvima na ost front da kreneš. Kad bi ti slučajno steko ranu, još sad dok je vreme, nema ni Rusije ni partizana. Lepo ležiš u krevetu i baš te briga za rat. Lepo ti, Anika i ja obiđemo ceo sokak. Popišemo šta volete. Čim se ti raniš? Mi ti sve to lepo donesemo. Zaradio bi brat bratu 2,5 miliona čisto. Tako. Pa lepo. Ti bi da me potkupiš. Ko je? Vojska, otvori! Haj, Hitler! Heil. Mislim da je malo dockan za Heil. Ajde, Zare, uzmi kaput, idemo. A kuda, Aleksi? Na opštinu kod Hana. Pa mu ti objasni di je tvoj Pavle. Bar veče, komšinice. Bar veče, ali si me poplašio. Da nisi valjda tako plašljiva, komšinice. Da, šta sam. O takvi muški ko što si ti
Mora svaka ženska da se boji. Bote, otac tvoj. Teo sam nešto da te pitam. Pa pitaj. Jel ti Leksi što god priđo? Na što misliš? Pa na to da je razgovarao sa mnom. Ja sam mu nešto predložio, znaš ono što si mi ti kazala. Da mu nisi otkud mene spomenuo. Taman posla. A ili on tebi spominio da je razgovarao sa mnom? Jeste. Pa šta ti kažeš, komšinice, a? Šta imam da kažem? Ja sam kazala što sam imala, otkad. Moje je bilo pa prošlo. Fertik. Fertik, ma kakvi fertik. Ajde, imamo mi neke muške razgovore. Idi ti na Rani Piliće. Ajde, ajde. Evo, idem. Šta je, Joco? Jesi čuo jutros onu pucnjavu? Čuo sam. Jesi znaš šta je bilo? Da nije što god s Leksijem. Strahotu sam vidio na Tamišu. Jebem im krv krvavu. Pobili taoce, pa pustili vodom. Marko. Bogarati. Pa to je rod. Vratio se Leksi. Idem ja posle podne kod njega. Spas će se samo mudri. Eto, ja sam moje kazu, a vi kako hoćete. Danas si Leksi samo malo od rata vidio, a to je mači kašalj prema pravoj borbi. E, ako si pametan, pa stekneš ranu, lepo, bolnica, ladovina. U redu. Hoću. Samo pazite, ako izdate, obrali ste Bostan. Nemcu se veruje. Ne brini, Leksi. Nismo ludi. Anika će sutra s nama od kuće do kuće. I oma da se napravi popis stvari koje dajete.
Pazite, vi ste posvjedočili da se Leksi sapleo i da je puška sama opalila. Ispadne li da nije tako, ode Leksi pod vojni sud. A vama odoše glave. Hajtla! Mater vam Božiju. Pa ja ću još da nasradam od ovih svojih. Izgleda da mi ne veruju. Pa veruju ti, Leksi, što da ti ne veruju? Zar nismo potpisali crno na belo? Ti ćeš lepo u bolnicu, a njima ne gine front. Sve je lepo zapisano. Puška sama opalila i fertik. A da. Miran ti, mirni mi. I sad pazi, nemoj brzo da ozdraviš. Odmori se malo da bi i drugi od tebe mogli da se odmori du. Zdravo. Čekaj, Marko. Kako zdravo, stvari? Kad ćete mi doneti stvari? Koje stvari, Leksi? Pa one što smo popisali. Čuješ i ocu. On je lud bunca od rane. E, Leksi, Leksi, ako te čuje Han, ode ti pod vojni sud. Čuvaj se. Znači tako? E, tako. Prevaranti. Lopuže! A zašto lopuže, Leksi? Pa spasli smo te fronta, Bog te materin. Šta hoćeš još? Hoću stvari iz popisa! Opet on. Da. Ja ne znam ni za kakve stvari, a ni za popis. Ništa drugo ne znam, nego da si se ti slučajno ranio i fertik. Jel' tako, svinjo? Svinjo. Pa zar se tako zahvaljuje čoveku koji ti je spaso glavu? Alal ti vera, komšija. Neka si nas ovako udesio. Leksi je uvek bio budala i ostaće. Sveg bogatstva meni ostade ovaj bogalj. A njemu... Ova patka! Der Mann mit der Flöte soll spielen. Zum Befehl.
gospodin Major naređuje da sviraš. Sviraj, cari, pa ćeš kući. Neću. Sviraj, sviraj, Mitre, al nama. Ono naše sitno, a banatsko kolo. Odrešim.